danas je petak, Vule ima terapiju, juče je bio tu, danas ga već nema, idem do Ovče da vidim da li je tamo. Evo ga Vule. Gde si Vule? Imaš terapiju danas, znaš, ajde upadaj. Ajmo pozadi, ne možeš tu da uđeš, ajde. Ajmo Vule. Dođi. Ajde upadaj. Skači Vule, ajde ideš na terapiju. Ajde. Zdravo Vule. Zdravo. Zdravo Vule. Ajde upadaj. Dođi. Dođi Vule. Dođi. Ajde. Vule, juči si bio tu. To je s kući, a danas šta skitaš, a? Idemo ko veterinara, Vule. Če poljubiš kameru? A? Vule, e, stigli smo ko veterinara, znaš. Samo da se parkiram. Da gužva? Dobar, pa dove sam Kjera da primi, pošto ima ono srčanog crva. E, možda sačekati 5 minuta samo. Vaši. Vule, mora sačekamo 5 minuta, znaš. Gužva je. To je to, Vule. Primio si boc, Vule. Boc, boc. Sljedeću terapiju imaš 18.6. Ajmo, Vule, stigo si kući.